Premijer Aleksandar Vučić i direktorka Odeljenja za Zapadnu Evropu, Zapadni Balkan i Tursku u spoljnopolitičkoj službi Evropske unije, Anđelina Ejhorst, u današnjem razgovoru su konstatovali da je potrebno nastaviti dijalog Beograda i Prištine u korist nalaženja obostrano prihvatljivih rešenja. Svako rešenje do sada bilo je izuzetno teško za srpsku stranu, koja je svoju opredeljenost za mir i stabilnost bezbroj puta potvrdila, ali Srbija takođe ne može dobrovoljno da gazi svoje državne i nacionalne interese, rekao je premijer Vučić. Kada je reč o evropskom putu Srbije, dvoje sagovornika su izrazili očekivanja da će u pristupnim pregovorima biti održana planirana dinamika otvaranja poglavlja, saopštila je vladina kancelarija za saradnju sa medijima.